Gospodine Stojanoviću, kad se sretnemo ili kad dođete kod mene, ja se setim nekih starih dobrih vremena, kada smo imali mnogo boksara, kada su ovde održavana brojna takmičenja, prvenstva Srbije, u sali Pedagoške akademije, na stadionu Omladine i tako dalje. Da li deca više nisu dovoljno zainteresovana za sport sveukupno, posebno za boks ili neke druge sportove, tek vi ste ostali kao čovek koji čuva boks. Da ne budem nepravedan, i Dušan Lazarević u Tigru, u bokserskom klubu Tigar takođe pokušava da nešto učini, da boks ne zamre ovde u našem kraju, a jedno vreme, Boga mi, imali smo i olimpijske kandidate. Jeste, pre svega u ono vreme kada smo mi boksovali, naša generacija, nismo imali toliko klubova u gradu. Znači, znalo se, bilo je fudbal, košarka, rukomet, muški, ženski i boks. Tako je. Posle toga krenula je ekspanzija da se svi bave sportom, došlo je mnogo dosta sportova, karate, aikido, da ne nabrajamo šta dalje, to sve. Tako da je tu došlo i do osipanja dece u mnogim sportovima. Tako da ima dosta dece koje se bave sportom, ali dosta je i ova napredna tehnologija učinila da deca i sede i video igrice njihove im oduzimaju vreme. Mi se borimo da tu decu privučemo u sale, tako da ima nekoliko dečaka, ali nije toliko veliko interesovanje kao što je nekada bilo. To je sam. Bilo bi nepravedno ako bi počeo da nabrajam, sigurno bih nekoga zaboravio. Pirot je jedno vreme bio i zaista, pored fudbala, košarke, rukometa i grad boksa, imali smo velikane u boksu, imali smo odličnu ekipu koja se nadmetala, imali smo prvake države, učesnike evropskih takmičenja i tako dalje. Tako da, rekao bih da ljudi u boksu u Srbiji, eno tad Jakačar i drugi, poštuju sve ono što ste Dragiša Tošić, Tamburka, pokojni, a dalje vi učinili za boks, i imate respekt. Vi ste bili jedan od ljudi koji je bio u selektorskom timu bokserske reprezentacije Srbije, tako da kada dođu iz drugih gradova i kada se ovde nešto održava, videli smo nedavno, ljudi s poštovanjem govore o našem boksu, što je za nas veoma značajno. Jeste nešto, vi ste lepo dali uvod, ja ću samo reći, naš klub koji je formiran 1993. godine, do današnjeg dana, mi smo, to je ja i moj tim, 14 šampiona države, imali smo 4 učesnika evropskog prvenstva, ja kao trener reprezentacije osvojio sam 2 medalje u Engleskoj, Birmingham, zaslužni sam trener za osvojene 2 svetske medalje u Argentini, koje sam priznanja dobio Bosu Saveza Jugoslaviju. U ono vreme. Sve ovo što sam pričao je u ono vreme. Jeste, u ono vreme, ali polako, znači, točak se okreće, mi se polako vraćamo, strpljivo, sredstva su veoma mala budžetska, tako da ne možemo da idemo na masovnost, već idemo samo na kvalitet, jer putovati kao što sam ja nekada putovao, sa 10, 12, 13 boksera. Je prosto nemoguće sada. Da, nemoguće je sada. Vi znate, kada smo se mi kvalifikovali za drugu saveznu ligu u ono vreme, kad je bilo 98. godine, morali smo da pustimo 13 boksera iz našeg kluba da odu koju Partizan, Crvenu zvezdu, Pinki. Da im pomognete, ja bih rekao. Da, da im pomognemo za njihovu egzistenciju i afirmaciju, tako da mi smo jedini klub koji je tada imao svoju ekipu bez jednog stranog boksera da nastupi u ligu, ali nismo imali sredstva i morali smo da ustupimo decu.